Kako se snalazite? Od junika do batuše mi je jedinica. Jurimo se po šumama od aprila. Nema tog vojnika koji nije čuo za vas, gospodine major. Da pod vašom komandom nije poginuo ni jedan. Kažu da pre bitke pogledate svakom vojniku u oči. I ako vidite crnokosač, taj ne ide u borbu. To im je posao. I mi imamo naš. Radimo!